show. Hvala. Dobro večer, ja sam Nikolina. Dolazim iz Novog Sada, živim u Beogradu i pevam Nikotin. Imaš neko umetničko ime? Debela Nina. Ti si kraljica. Kraljica Nina si. A što živiš u Beogradu? Volim. Slično se volim i ja. A šta volite u Beogradu? Zavolela sam Beograd prosto. Počela sam da dolazim pre 2-3 godine i sama sam ga zavolela i prosto... Shvatila sam se tu pronalazim više nego u Novom Sadu. Isto, Nina, veruj mi. Volim da odem u Novi Sad, ali ovde da živim. Sve isto. Otpevaj Nikotin da razvališ i da se I družimo malo. I onda baš malo. Sve isto. Da se družimo ti i ja. Nastupam, inače radim u kafanama. U Beogradu. Volela bi scenu, volela bi nešto više. Ne je samo kafana za mene, jednostavno. Mislim da imam nešto što i jeste za kameru i za scenu i svašta nešto. Sa devojkom si bio, juče sam videla te slučajno. Isti koji uvek, jednu za drugom pališ uporno. O, zašto nisam ti ja cigare? Tako ubijaš me lagano, jer u snama tvojim ja navučena sam odavno, kao nikotin. Dok ja pevam Đuska Nataša Bekvala, znači to je, molim, šok. Kako da se ne naježim, ono, prosto predivno. Malo si prehlađena. Puko glas, fantastičan ti kad je puko. Fenomenalno mi je što na malo, da kažem, narodnjački način si otpevala ovo. Meni se to sviđa, isto kao što mi se sviđa da pop izvođači pevaju na svoj način narodnu muziku. Inače sam narodnjak baš. Čujem i meni se to sviđa. Meni se sviđa sve kod tebe. Meni se sviđa što si drugačija. I ovaj... Konačno nekom da se sviđa. E, a verujem... A što to konačno što nekom? To? Obično sam odbačena zbog izgleda, zbog debljine. Tako. Zbog, evo, frizure, na primjer. Ali e, dobro, pa, samo ja sam ovaj stav odlučila da imam i ja sam rekla da neću da ovaj, promenim to. Jednostavno, meni ovako odgovara, osjećam se prijatno, volim da pevam. Jako mi je žao što čujem da imaš ta iskustva, zato što hoću u moje ime, u ime mojih kolega, da ti kažem da si ovde dobrodošla. Hvala puno. I da od nas imaš tri da. Hvala, a ja hoću svima koji odbacuju ljude zato što im se ne sviđa kako izgledaju, kako se oblače ili kako se šišaju da poručim da to nikako nije u redu i imaš veliku podršku ovde od nas. Jako ti je lepa frizula i prelepa. Hvala, samo puno. Da znaš. Hvala puno. Nikolina, samo da znaš, samo originalni ljudi uspeve najviše. Da znaš, oni su specifika i oni se odvajaju. Znaš, mora biti mesto za mene. I hoću sad samo još nešto da ti kažem. Samo se lepo može ružiti. Znaš? Samo lepo se. To i moja mama uvek kaže. E, pozdravim mamu i vidimo se. Mama najbolje zna. Tako je. Ćao. Ćao, file. Ja se nadam najboljem nadalje. I ovo se nisam nadala, pa evo kako ispala, a za dalje se nadam još bolje. I znam da će bogazati još bolje. Drago mi je da mi se ukazala ova prilika. IDG Show.